Hajde, moja ga! Hvala, buja! Hoće li biti moja kuje? Sada će doći Armin Karić. Iz daleke Švedske imate pozdrav od Semira Salihovića i Ređe Delića. Oni 19.6. u Bjelajcima mogu bodu svog bika. 19.6. Bjelajci, Dumanova arena. Gore, opa! I evo borbe. Ne daj da pani ova roba. Ali mi nije došao srđanom namjerom. Gledaj borbe. U areni vodio između ostalog paka na čuvenog Žujicu od Demirovića iz Banovića. Izgubili su tada, ali je bila prava borba. Ta linija bakova, ti Peronja se još uvijek, ti Risonja još uvijek vuče, da tako kažem, u Putovićima. Poslije je bio čuven Medonja koji je preživio čitav rat, Hazin ga je hranio. A on mi ne priča, ja dobro. A poslije njega je došao čuveni Peronja, zvali su ga Brzi Rog, koji je 2-3 godine bio najjači bak na Grmeću, na razbadanju. Živi bili, što bi god rekao mu i Foriću, malo ću reći, jedan po jedan uzgajivač bakova bodača. Mujo, digni ruku, neka te vide. Evo, to je Mujo Forić iz Bugojna, jednim aplauzom. Almir Karić, evo ga Almir Karić i u sredini onaj uvaženi gospodin, dobar čovjek, Dinan. Dinane, digni ruku, neka te vide, živio, želim vam sve najbolje. Eto, dobili ste momci aplauze. I Mujo Forić, Almir Karić, sigurno ste se rukovali onako kako to i doliko je pravim ljudima, pravim sportistima. Kaže Murga, nema poštenijeg sporta nego bodavine bakova. Tu se najbolje kraj, tu nema nemještajki. Če vidi mog ljepotana. Daj se, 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 da
Pogledaj malo, Vujo! Udri luk! Posle ove borbe neka budu spremni bikovi Odeska i Muhameda Mušije i gospodina Žilića. Pa onda idu polufinale borbe u razbadanju u lakšoj kategoriji. Ali imamo dva baka, dva različita ovako, da kažem, linije bakova bodača. Medonja dolazi iz Sance, on je u liniji Mehe, Čuća i Jelenka koji se našao u Sanci i između ostalog napravio ovaj, jednu liniju dobrih bakova bodača, najviše su zadržani kod Ace Omča. To je linija dobre krvi, dobrog baka. S druge strane, nešto prazniji, što može da bude i prednost u ovoj borbi koja traje nešto praznije od Karića, Peronja, više je poznat ovako kao na ovome kraju kao Risonje. Medonja je dobro pretrpan, kako će disati, odnosno dihati, vidjet ćemo. Sad za sad je u redu, međutim pomalo vidim upaljenost, ovaj lakše bode, lakše diše jer je dobro prazni, Medonja je dobro pretrpan. Ovo je neka moj komentar, dozvolit ću sebi malo slobode da komentarišem između ostalog ovu bodljenu. Vidite, dobro su se već upalili, ali ja ne mogu da prejudiciram koji će pobijeti, međutim mogu da kažem da je dobra borba. Na jednoj strani dobro uhranjen Medonja, na drugoj strani Peronja koji je dobro prazniji i lakše diše nosi ovu borbu. Pozdrav te i aplauzom i Muju Armina, Muju Forić Armina Karića. Tako je, pozdrav te i aplauzom. Oni tamo mirno sjede, razgovaraju se, njihovi bikovi vode bespoštednu borbu. Ujde Medonju! A Medonju! Udri Medonju! Udri ga Medonju! Lome se koplja žestoko, ovdje su padali, rađali se novi šampioni. Raznesi kako Benzema je. Ovaj posjeti Benzema. Bog se odmara, nemojte zaboraviti Preošiću kod Esada Patkovića u današnji dan. Na grmi, zanimljivo.
Amine Kariću, moje Foriće ima svoju publiku, ali imaš i ti svoje fanove koji su došli danas zbog tebe i tvoje borbe. Svako ima svog simpatizera. Pa je Amin Karić. Oj Medan! Doni Medan! Oj Almiro Bak je dobar, dobra ovaj, perspektiva za naredni period u srednjoj kategoriji. Ja ne znam, nisam ga pratio koliko je star. Međutim, mogu da kažem da možda ima dobre kile za srednjaka, dobro je komotan, dobar Medonja od Forća, odnosno od Dinana, svaka čast, čestitam i jednom i drugom, odnosno i trećem uzgajivaču. Dobra borba, zbog ove borbe je trebalo da dođemo i da ovo pogledamo, bili bi zadovoljni. Hitko, ovdje si u Šicu, ovdje je desetka, svaka čast. Znači Medonja od Muje Forća i Peranja od Amira Karća. Karći iz Putovića, stara linija uzgajivača volova bodača. Ovaj Peranja sigurno ima krvi baktilošnjeg Risonje. To 100% Risonja od Hazma, čuveni bak. A Medonja je od Čučinog Jelenka. Čučin Jelenko dolazi u Canicu iz Banovića, a poslije toga odlazi tamo gdje je otišao i obreo se sa potomkom Jelenkom kod Aca Omča. Evo, to bi bila linija i istorija ovoga što gledamo. Sve najbolje, živi bili! Znamo je ga opisati, pamti istorija. Samo mogu da kažem da imate pozdrav od Hazima Karića. Ima starac 80 godina, zna ga dobro Meka i Medina. Sad se Bogo rasta sa nam može na pauz jedan, ajde nismo pozorištu, dajte na pauze malo. Tako je, ovo je Kutanja, ovo je opština Donji Vakuf i ovo je Bosna i Hercegovina. Vojo, šalje mu nešto! Ajme, dani! Ujte mu! Lipi za galangu! Povedi ga, lipi! Oduži se ova borba. Ajme, Edinu! Ajme, Edinu! Ima dobri poteza i završeno. Evo Muje! Evo Muje, pogledajte Muje! Pozdravte Muje Armina pauzom. I ovu borbu koja je završena. Ko Mujo! Bravo Muja ga! To Mujo, živio ti svojoj majci, živio svojim fanovima, svojim navijačima. Idemo dalje za sljedeću borbu, prozvao sam Meska i Muhameda Mušiju i gospodina Žilića, neka pripreme svoje bakove za narednu borbu. Mislim da je posljednja ovom dijelu nadmetanja. Mujo! Onda idu polufinalne borbe u razmadanju u lakoj kategoriji. Čestitaj!
Drugi Mugojanci ide Mujo Forić. Izjavio na internetu. Palmine, i tebi čestitamo bez obzira na ishod. Bik se dobro pobo, to je važno. Neko mora izgubiti, a svi koji imate bikove kada shvatite i poraze,